Električni trotineti postaju sve popularniji, a od 5. aprila do 15. juna vlasnici moraju da ih registruju. Nalepnica će biti uslov da se uopšte nađu u saobraćaju i zato se i Nada Pribičević iz Stare Pazove, koja ga vozi već 2 godine, još pre ovog datuma interesovala za novi pravilnik jer želi da ispoštuje zakon. Ako treba da se registruje, da se nešto uradi, ja sam tu, bila sam i u policiji da vidim, da pitam za prave informacije šta će biti i šta da preduzme. Kako bude bilo propisano, tako ću i ja da se u skladu ponašam sa svim tim. Kaže da koristi električni trotinet zato što joj je vrlo praktičan. Uglavnom se ja nekim sporednim ulicama vozim, tako koje su manje, da kažem, manji saobraćaj, manja gužva. Ipak nije baš zgodno, ne idem glavnim putem i da ugrozim i sebe i druge. I tako da obavim neke moje poslove i da to bude onako brže i lakše. Kojom brzinom vozite? Pa ne znam, možda 20 na sat. Pravilnik o načinu izdavanja, vođenja evidencije, izgledu i načinu postavljanja nalepnice za laka električna vozila nalazi se na sajtu Agencije za bezbednost saobraćaja. Imate deo koji se odnosi registraciju električnog trotineta, imate zahtev i u zahtev tamo je sadržano šta morate platiti takse i da dostavite dokumentaciju koja je neophodna da bi se mogli da dobijete potvrdu o registraciji vašeg, kako se zove, električnog trotineta. Zahtev za dobijanje takozvanog registracionog lista podnosi se Agenciji za bezbednost saobraćaja. U njemu treba navesti lične podatke i podatke o lakom električnom vozilu. Također se dostavlja i kompletna tehnička dokumentacija za lako električno vozilo. Imamo sad period od 5. do 15. juna kada morate dobijete potvrdu od agencije o vašem vozilu, a posle 15. juna stupe na snagu dodatne izmjene novog pravilnika o registraciji električnih trotineta kada vi morate da imate nalepnicu. Znači, da biste učestvovali u saobraćaju sa električnim trotinetom, morate imati nalepnicu. I to, da ponovimo, važi samo za električne trotinete. Ne važi za one druge, električne skateboard ili ne znam ja neke druge. Znači, to isključivo važi za električne trotinete. Znači, do 0,6 kW snage i do oni imaju konstruktivnu masu najviše od 35 kg. Nakon 15. juna u saobraćaju će na putu moći da učestvuju samo električna vozila na kojima će biti postavljena nalepnica u skladu sa odredbama pravilnika.